sam njega njemu gledati drugo polovreme ovog meča. Zašto drugo? Sad ću da vam sve kažem dok igra meč. 1-1 je trenutan rezultat i ja sam snimio već 12 epizoda, inače ova 12 epizoda spotra za sve. Ali mi se nije snimalo, proverit ću još jedan put, ako mi se snimalo ništa, onda ću u sljedećoj epizodi samo reći da je ovo ovdje, ali ovako, pošto mi se verovatno nije snimalo, pokazat ću vam posle rezultate i iščetke iz meča koje sam sačuvao, zahvaljujući mojoj pametnoj glavi. Biker, to reće Anka Mihalik, ima Lukaku, lepa lopta Lukaku, joj. A kad ga neće, znači neće ga. Nisam posebno radili u toj epizodi, snimali ko snimali. Ne kućeš, brate moj, izađi slobodno, odmori malo. Što bi se reklo, odmori za sve pare i za svoju dušu. Upa. Ide Lukaku, samo Lobić. Kako je to čovjek uhvatio? Kliknuo sam lob na visinu. Tek zanimljivo sada da ga ja lobujem ako ovako povučem. Da, Lukaku to ne zna da radi. Bravo njegove. Onda ću to ja sada probam da uradim. Ide Lobić. Tako je ve, ide porica mu radi. Sad neću više da se sedam, zato što 83. minuta je ljudi, 83. minuta. Evo neka uđe. Joca Gary nije Robertson. Dodaćemo Urbanski, dodaće Baker. Ostavit će napred, tako je bre Lukakić. Vrati čoveče, dodaj tu u sredinu Mihalik, biće free kick, čist žuti karton. Nisu za džabe kartonije, nisi treninzi koje sam vratio za ovakve slobodnjake. Zato sećate se onih 8. epizoda i 9. kada smo radili po skoro celu epizodu, alo bre. Mislim, ne sjeća se ja, zato što ne znam ništa ću da odbijavim više, te još uvijek nije izašlo na kanalu. Ali znači kada bi ovo budete gledali. I to je full time 1-1. Užasni su bili, mogli smo kol da damo i to 3, verovali ili ne. I drugi smo, zdravo za nas. Sljedeći meč protiv Real Madrida. Ovako, to ću da vam pokažem. Prvo, igrao sam meč protiv Lisabona. To ću da vam svojom pokažem rezultat. Na kraju se završilo 2-2. Nečuveno, ljudi moji. Vidjet ćete i zašto. Evo ga meč. 2-2. Evo ga. Mijele se završilo 2-2. Sada. Ja tu neke isčečke meča. Evo ih, samo 2. Ovo je taj isčetak. Ja isputavam loptu. Primam je tu i maši, što je nevjerovatno. I imam ovo. Idem, šutiram i dajem gol. Sada, što se desilo? Vodio sam 2-0, 90 plus 1. Korer za njih, glava, gol, pap, ćao. Dalje, 90 plus 5, ja mislim čak da je bilo. Ja ispucam zlato, golman i priprema. Čovjek ne može sa 7 metara da prebaci gol. Ne, on daje auto gol 2-2, ajmo ćao. Ne verujem, neki milo. Mene su neki tamo okružili, ja još kao mislim, šta će se čuo da mi sira ili faul nad golmanom ili ja da izbijem. Ali ne, čovječe. 4-2-0 imamo skoro, da loše. Mislim, nije loše, dobro je. 2-9 imamo, 11-2 imamo dati primljeni golovi, ne znam kako se uvijek zbunim. Dok neki imaju
4:18. A meni se više... Izvijem se, pazite vi sad ovo. Ovo je prvo plasiran, ima 10-1, ali mislim da mi tek trebamo da igramo protiv njih. Da, tu kući, u 13. kolu, među zadnjim kolima. To će do tada biti krvavo na vrhu. Ja imam još nekoliko mečeva koje ćemo sada da igramo. Igramo ovaj meč protiv Real Madrida, nemojte se brinuti. Da jest, aj nećemo. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Lepo zdrav i ćao. Volim vas puno.